bilo kad nije. Vič Boga, ne, uzmi da ovdje stvari, tako da. Ali nima Boga! Šta je stvario, crpo se stvario, odmah stvari. Nima, Allah, sad ću mi gata, uoči, dobi. Pane, odmah, pane, pane. Robi, koliko hoćeš, nima Boga. Čipo, se nogi odmah, pane. Evo, sad ću. Pane, sad ću. Neću čekat odmah. A moram doći do novca. Gdje ću, pane? Evo to dobro, evo. Evo ću, hajde. Hajde, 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 molim te, broj. Hajde, molim.